Kako se? Danas mi ćemo da snimamo koja je najljepša barbika naša. Vi morate napisati u komentarima koja vam je najbolja i koja više ima tih. Mi ćemo napraviti opet video i ta će pobijediti cura. Je li tako? Da, ali zašto se znamo ti praviš vrta? Pa ja sam starija. 2 minute si starija od mene. Nije to ništa puno. U redu, hvala. Nije još završilo, je li tako? Nije još. Pa pogledajte sad. Sada da čujemo njihove imena. Red. Ova ovdje je Lucy. Zove se Lucy. U redu. Ovo je Barbika. Ili je Barbika? Jeste. Ova se zove Sofija. Ova se zove Iskra. Ova se zove Divna. Janessa. I Lacey. Želimo komentare. Vidimo se. Jej.